Valentina. Koliko imaš godina? 4. A šta si ti ovde danas? Planeta Zemlja. O, bravo. Ajmo aplauz za planetu Zemlju i za njene drugare. Ajde, možeš ti njih odavljati, ajmo da očima dalje. Možete, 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 Thank you.
rađene sredine, čaj je obogaćen vitaminima i mineralima. U znak dobrodošlice uzmimo ove šolje. Ovogodišću se treba da protekne u znaku očuvanja zdravih voda. Mi čuvamo i štitimo svoje živote, kao i živote svojim budućim potomaka. A vi ste svi, dragi moji, satkani od vode. Vaša uloga je da mi ove godine sa svojim idejama pomognete da režem ovaj predstavljaki, čim se ni malo lak zadatak, jer moramo sa svim snagama potruditi da čuvamo zdravlje voda i ćemo sredinu zdravijom. Očuvanje životne sredine, mi čuvamo i štitimo svoje živote, kao i živote svojim budućim potomaka. Možda zvučim preozbiljno, ali pred nama je težak zadatak. Neka ova čenka bude zapravo radna čenka, jer moramo sa svim snagama potruditi. Da čuvamo zdravlje voda i učinimo sredinu zdravlje. Iskreno se nadam da se sa mnom slažete. O zemlja draga, moji prijatelji reka i jezero odlučili su ove godine da ugrade filtere i da svu nezdravu vodu i svo zagađenje pretvore u zdrave vode. Svojim čudesnim moćima pozvao sam dobre ljude da očiste obale reka, da uklone kese i vreće kao i sav ostali otpad. Eto, ja sam sa svojim rečnim velenjakom napravio veliku čaroliju. Reci mi. A ja sam skoro pozvao svoju jezersku vilu i organizovao mali bal na vodi. Igrali su vodeni lokvani i jezersko sobilje. Bila je to čarovna noć na vodi. Okolo su sijali svici svom svetlošću, kupali jezera poput najlepših svetiljki. Kakva čarovna noć! O, kakva čarovna noć! Te noći, noći svih zdravih voda, uz divnu muziku, plesali smo satima. O, kako su samo te noći bili slatki, ona dva vodena lokvana, koja su se baš tad zaljubila. Zemljo draga, zemljo draga, znaš li da mi i ovaj dobri vilenjak, znaš li da mi i vodene vile i ovaj dobri vilenjak stvaramo čuda i rađamo ljubav u biljnom svetu? Čarobno, čarobno, čarobno. Ja sam dobra zemlja. Ove godine sam smirivala bure na moru i Tihuana, majka svih okeana, dala mi ovo prelepo ime. Nazvaše me morskom vilom. Poklonila mi je čarobno odelo, da u njemu kao neki čuvar prirode noću svetlucam i uvek budem u pripravnosti. Ako se nešto desi, da odmah reagujem. Pa ja mu dođem kao neka morska policija. Smirite se, dosta je bilo smiha. Mama, moramo stvarno nešto da se dogovorimo. To vam je jasno, moramo sve uraditi da sve vode budu zdrave, koje pripadaju meni, kao planeti da budu zdrave i pitke, one koje mogu da budu to. Nećemo raditi ništa protiv same prirode, pratit ćemo znakove prirode, one koje nam šalje, čitat ćemo i tumačit ćemo te znakove zajedno.
igraju. I kad se budu se kaže, da dobro.